Dobro jutro, poštovani gledaoci. Vi pratite još jednu epizodu emisije Ceger. Ja sam danas došla da posjetim prvi poljoprivredni sajam u Beogradu i hajde da vidimo šta to sve ima lepo u ponudi. Uživajte! Dobar dan, moje poštovanje. Nalazimo se na prvom poljoprivrednom sajmu i recite nam šta ste došli da nam prezentujete i koji su to vaši proizvodi. Dobar dan. Naš proizvod je domaća rakija od kruške, dunja, šljive i kajsije. Inače, bavimo se porodično ovim poslom na tradicionalan, da kažem, stari tradicionalan način, naravno uz korišćenje novih metoda proizvodnje i da bi bilo lepše i onako adekvatnije. Imate prelepe pakovanja, moram reći, i štand vam je izuzetan. Imate te flašice, to je 0,75, je li tako? Sve su ove flaše od 0,7. Imamo i male, ove ovako kao promotivne od 0,1, tako da, eto, to je to, znači 4 vrste rakije. Ne stavljate boje, ne stavljate dodatna sredstva, sve je prirodno, sami ste rekli. Kao što sam rekla, znači baš stari tradicionalan način, svi porodično u tome maksimalno učestvujemo, tako da stvarno je rakija prirodna 100%. Gde vas možemo naći na internetu? Na internetu imamo Instagram stranicu Dobra volja, tako da tu smo i proizvodnja nam je u Banatskom Karađorđevu. Dakle, možemo naručiti, ovo su poklon pakovanja, je li tako? Da, malo luksuznija pakovanja, ova što vidite ovde. Taman za slavu ili neke događaje koji predstoje. I za kraj, koliko je za vas značajan ovaj sajam poljoprivrede? Pa s obzirom da smo, da kažem, mladi proizvođači, da smo u poslednjih godinu, dve dana učestvovali na mnogim sajmovima i isto tako odneli mnoge nagrade za rakiju, za sve četiri rakije, i na Novosadskom i na Etno sajmu hrane i pića i tako dalje. Vrlo nam je to značajno za takve stvari, malo za reklamu, za promociju i uopšte da ljudi vide, čuju i probaju našu rakiju. Kada probaju ljudi vašu rakiju, koje su prve reakcije? Pa vidim da su oduševljeni svi i stvarno mi je drago da prepoznaju da je rakija kvalitetna i prirodna 100%. Dobar dan, moje poštovanje. Prvo što je privuklo mene su plakete i imate plaketu za najbolje crveno vino. Odakle nam dolazite i kakva su to vina, koje je vinarija u pitanju? Vino dolazi iz vinograda naše porodice Trišić i iz Vranića. Vinograd je podignut 2008. godine i manji deo 2011. Za ovo vreme smo se na neki način predstavili kao proizvođači izuzetno kvalitetnog vina na našim. Moram reći, i ambalaže su vam prelepe. Koje sve vrste vina imate? Imamo 6 vrsta vina. Imamo 5 vrsta grožđa u zasadu vinograda. Proizvodimo dva bela vina. To od grožđa sorte Rajnski Rizing i sorte Chardonnay. Onda 3 crvena od sorte Cabernet Sauvignon čisto, onda kupaža sa Merlot i kupaža Cabernet Sauvignona, Merlot i Cabernet Franc. I imamo roze koje pravimo nekad od Merlota, nekad od Cabernet Sauvignona. Sve zavisi kako rodi, jel da? E sad recite mi, držite čašu, koje je to vino u pitanju i koje je vino vaš favorit? Ovo vino koje je sad u dekanteru i u mojoj čaši, to je vino od grožđa sorte Cabernet Sauvignon. I to je od prvih naših berbi. Vodi se 2013. godina, tu učestvuje 50% 2013. a učestvuje 50% 2012. i 2011. godina. I to je vino koje je najnagrađevanije u našoj vinariji. Upravo sam ga pomenula u najavi. Da. Tako da, gde god smo izlazili, izlagali, imali smelosjedno ocenjivanje, uvijek je proglašavano za... Za najbolje. I sad recite mi, ne samo što ste došli ovde na sajam poljoprivrede da prezentujete i ispred štanda grada Beograda vaše proizvode, gde vas možemo naći? Pa ima nekoliko vinoteka u gradu gde se može naći vino i naše vinarije, a akcenat dajemo da ljubitelji vina dođu kod nas, da vide gde iz kog dela ove Srbije se proizvodi to vino. Znači, mi smo regionalno pripadamo Beogradu i ponosni smo što Beograd je jedna od malobrojnih svetskih metropola koja ima svoje vinograde i svoje vinarije. Tako da je Vi imate vaš vinograd, to smo rekli. Da, to je vino od grožđa iz našeg vinograda. Vinarija se nalazi u srcu vinograda.
Tako da je to izuzetno interesantno i atraktivno. Za jednu vinsku priču. Da, tako je. Hvala vam puno što ste odvojili vreme za nas i za našu emisiju. Bila mi je čast i zadovoljstvo. I sad za kraj recite mi koliko znači samim proizvođačima ovaj sajam, prvi sajam poljoprivrede? Znači jako puno. Znači mi smo redovni na svim tim vinskim smotrama, a ovo je za nas neko novo otkrovljenje i rado smo se odazvali ovde sa gradom našim. Tako da ćemo uvek učestvovati. Zato ste vi tu i poruka ove emisije Kupujmo domaće, dakle nećemo kupovati vino iz uvoza, nego ćemo kupiti domaće vaše vino. Mislim da dobar deo našeg naroda nije ni svestan koji kvalitet mi imamo i koji potencijal imamo. Upravo to. I to grožđe koje se proizvede kod nas, kako je? Nemamo još tih brendova i tog imena i tako dalje. Treba to vremena da se to stekne, ali imamo kvalitet da... To je bitno, kvalitet. Da, da možemo stati i sa najboljim vinima Francuske i Italije. Hvala vam puno još jednom što ste odvojili vreme za nas i našu emisiju. Srećan rad i srećna posećenost na sajmu. Živeli! Živeli! Dobar dan, moje poštovanje, i dalje se nalazimo na sajmu poljoprivrede, prvom sajmu u Beogradu poljoprivrednom. Šta nam sve lepo nudite i šta možemo naći kod vas na tezgi? Dobar dan, mi se bavimo proizvodnjom voćnih rakija, u ponudi imamo 7 vrsta rakija, dunja, kajsija, viljamovka, loza, šljiva i dve, da kažem, specijalne vrste, to su jabukovače sa cvetom kantariona i medom. Kakva je razlika? To nemamo baš u ponudi ovako i u širokom asortimanu u našoj zemlji. To se ne proizvodi tako često. Mislite na jabukovaču sa medom ima, ali sa kantarionom... Sa kantarionom, to sam htjela da pitam, to nema. To je, da kažem, jedna lepa travarica koja je dobra i kao aperitiv i kao digestiv. Pa dobra je za, kako bih rekao, za digestivni trakt. Da. Razumemo i mnogo nam pomažu i sve rakije i one su onako, ne mogu reći zdrave, ali za neku dezinfekciju odlične. Da, jest, pravo ste. Šta sve imate još u ponudi i gde vas možemo naći? Što se tiče objekata, uglavnom je to Beograd i Horeka sektor. Ima par lokala, to jest hotela na Zlatiboru i Koponiku, par naših ambasada po Evropi, kao što su Beč, Minsk, Belorusija, zatim Azerbejdžan, Baku. Znači, kupujmo domaće i van granica naše zemlje. Da. Hvala vam puno što ste odvojili vreme za nas i za našu emisiju. I sad za kraj mi recite koliko je vama bitan ovaj sajam poljoprivrede? Svakako, svako oglašavanje nam je bitno. Ovo je jedan vid marketinga, tako nadamo se nekom novom uspehu. I najboljoj promociji. Naravno. Hvala puno, divni ste. Dobar dan, moje poštovanje, velika mi je čast ukazana zato što ste odvojili vreme za nas i za našu emisiju. Recite nam nešto više o sajmu i koliko je on bitan za naš grad. Pa mogu vam reći da je ovo prvi sajam voćarstva, vinogradarstva i povrtarstva i kao prvi je odlično organizovan, mogu reći, siguran sam da će svake naredne godine biti mnogo bolje organizovani i ono što je najvažnije je biti mnogo posećeni. Što se tiče značaja za grad Beograd, svaki ovakav vid promocije poljoprivrede, a ovo smatram jednim onako novim i celovitim pristupom i načinom promocije poljoprivrede i poljoprivrednih proizvođača, smatram da će kako sad, tako i u narednom periodu, vrlo
značajno doprineti malim, pre svega malim poljoprivrednim proizvođačima koji izlažu na ovom sajmu da mogu da nađu svoje tržište. Hvala vam puno i za kraj poruka je ove emisije da kupujemo domaće. Koliko je to važno za našu zemlju uopšte? Pa vidite, ovo sve danas što vidite ovde je zapravo domaće. A koliko je važno, to vam govore svi ovi naši izlagači. Znači da je puno važno i kupujemo domaće. Hvala vam puno, divni ste. Dobar dan, moje poštovanje. I dalje se nalazimo na prvom sajmu poljoprivrede. Recite nam odakle dolazite i šta ste doneli da prezentujete ovde na sajmu? Mi smo delom iz Beograda, jer su neka poljoprivredna gazdinstva registrovana na teritoriji grada Beograda, pa se zato i nalazimo na štandu Skupštine grada, ali većina dobavljača i sama proizvodnja se nalazi u Južnom Banatu, u selu Sakulama. Ovo su proizvodi koji su novi na tržištu, znači do sada se nigde nije pojavljivalo, a mi smo došli na ideju jer svuda u svetu sada, kažem, zaposlene žene, čak i kažemo, oni koji uopšte rade sa hranom, koji pripremaju hranu, nemaju toliko puno vremena i onda smo došli na ideju da sveže povrće operemo, očistimo, iseckamo upravo onako za upotrebu koja je potrebna jednoj domaćici. Sve ste nam sredili, mi samo da kupimo i da koristimo. Samo da kupite, da. I to je izuzetno korisno za žene koje rade po ceo dan, nemaju vremena. Ne samo što rade, nego faktički danas niko nema toliko prostora i u novim stanovima da se kupuje kao nekad džak krompira, džak luka ili tako stvari. U svakom slučaju nešto što je zaista interesantno, novo, da može da se drži u frižideru 7-8 dana, ali iz 2-3 puta da se iskoristi, a sve zavisi od porodice. Da li gubi neke hranljive vrednosti? Ne, potpuno je sveže, odmah je, znači, ne prođe ni malo vremena od onda kada ga očistimo, operemo, pripremimo, iseckamo u različitim oblicima, da li je sitno seckano, rendano, mislim u svakom slučaju za razne recepte koje... I lepo je, ne samo pakovanje, izgleda čisto, zaštićeno. Da, sve ono, znači potpuno prirodno, nema nikakvog konzervansa ili nešto i ono što je isto dobro sa naših je njiva. To je bitno, poruka ove emisije, kupujmo domaće. Tačno. Kupujemo domaće, koristimo ono što se gaji i sadi pod našu zemlji i sa naših njiva. Naravno ima sve standarde kao što je HACCP i ostalo sve ispoštovano s te strane. Apsolutno ispoštovano. I energetska vrednost i mast i koliko kalorije imamo, znači i za ljude koji su na dijeti i koji mere kalorije. Pa mislim, svi se propagiramo u stvari za neku zdravu ishranu, a povrće je nešto što treba konzumirati u velikim količinama i to ovako ili sveže ili naravno pripremljeno. Da li vas možemo naći na nekoj internet stranici i gde možemo naručiti vaše stvari? Imate na Instagramu, da, na Instagramu Instant Chief Srbija, upravo ovaj znak koji je ovde. U svakom slučaju prepoznatljivo je u ovim pakovanjima i ovoj kutiji. Da, mnogo je lepo, moram reći gledaocima i pre svega imamo više pakovanja. Ima više pakovanja, to su pakovanja eventualno za horeka, odnosno za restorane, za cateringe. Prema potrebi mi se prilagođavamo tržištu. Koliko je bitan za vas, proizvođače, ovaj sajam? Sajam je bitan je svakako da ćemo sklopiti, da kažem, sa nekim još dobavljačima ili sa proizvođačima, uvezat ćemo se, umrežit ćemo se, a s druge strane potrošači, ono što je nama krajnji cilj svima, naravno da stignu... Da prepoznaju vaše proizvode. Potrošača, da, ovaj cilj je da oni čuju, saznaju, s obzirom da je novo i znate i sami da nama uvek malo smo skeptični kada vidimo nešto novo u samoposluzi, prosto je neophodno da što više se čuje u javnosti. Hvala vam puno, divni ste. Hvala što ste odvojili vreme za nas i za našu emisiju. Uvek, samo domaće. Aditivi su materije koje se dodaju prehrambenim proizvodima kako bi poboljšali neke od njegovih svojstava. Označeni su slovom E, što je znak da su prošli određenu proceduru provere zdravstvene ispravnosti. Međutim, iako su prošli tu proceduru, ne znači da te aditive možemo konzumirati u količini u kojima to nije dozvoljeno. Aditivi se dodaju hrani u procesu pakovanja, čuvanja ili proizvodnje kako bi im poboljšalo ukus, miris, njihovu konzistenciju ili pak produžili vreme trajanja. Dele se u 22 kategorije
Međutim, najpoznatije su boje, konzervansi, antioksidansi, sredstva za podizanje testa ili pak regulatori kiselosti. Namirnice u kojima sigurno nećete naći nikakve aditive jeste sveže voće, povrće ili sveže meso koje nije pakovano. Nadam se da ste uživali u današnjoj epizodi Cegera, da smo vam približili ovaj prvi poljoprivredni sajam, dođite i vi i posjetite ga. Do sledeće epizode ostanite u Zagro TV. Prijatno!